teška utakmica, ali ja mislim da smo mi sami učinili možda više teško nego što bi trebalo. Pa jeste, jeste. Malo je teško psihički da se vratimo posle utakmice u Surdulici, jer tu smo kiksnuli baš kad je najviše trebalo i sad trebalo je psihički da se vratimo, da odigramo na visokom nivou. Igrali smo većinu utakmice u Grču, ali eto u nekim presudnim trenucima igrali smo stabilnije i to je presudilo da pobedimo danas. Posle utakmice u kojima je očigledno najvažnije dobiti, ovo je bilo tako. Pa nisu briljirali ni oni, ni vi, ali jest, važno jeste, smo dobiti. Mnogo teška utakmica i oni su prošlu utakmicu izgubili od Čačka. Tako reći, oni su izgubili neku šansu za veći rang i verovatno ovo je bila i za njih i za nas. Teško nivou. Važno smo se vratili seriji. Da, da. Ajde.